Ajde, jedno nas drugite za kraj. Ajde! Živadi! Ja volim tega, ajde, i daš! Eto, pojde! Ajde, masi, stavimo to, ajde, bac, ajde! Ajde! Može poljubac za kraj, pošto je zabranjeno ljubljenje u kameri. Ajde, zabranjeno ljubljenje u kameri. Zabranjeno ljubljenje. Ajde, sam vas dvojica. Nećemo to. Za gazdaricu, imate za kraj. Ne, ne.
želju neku. Znači, ne, slušao sam tužno da bi imala poruku, zaista. E, izvinjaj se, ti radila ovde? E, jeste. Ajde nešto u vezi toga, da kažeš. Ajde, imaš iskustva sa one strane Šanke, jedan, ajde. Kako je bilo sa one strane Šanke? E, bilo je uvijek super, stvarno. Svi ljudi koji su ušli kroz vrata ovog lokala su mi bili prijatelji, zaista. A bakšiš? A kakav je bakšiš? Uvijek sam imala po neki 20 dinara za šminku. I što je ovaj dan? Aha, da. Premeštanje gajbi je bilo posebno iskustvo. Fizički posao, ali vrlo... Koliko si radila? Od dana od prilike? Ne znam, ne znam. A koje godine od prilike? To je maglo na ovo. Koje godine? Koje vreme? Ne znam. Jel u prošlom milenijumu možda bilo? Nije u ovom. Znači u 21. 21. veku, pitanje. Marija Terezija je došla po prvi put. Marija Terezija je došla i Jelena je ju slušila. Stvarno? Da. I pitala je šta je ovo, ona kaže pivo. Pa to si kod nas pio, se stavlja hleba malo unutra, da bude bolje. Da se može jesti lakše. Mišo, ti si igrao ovde pikade za me? Nije istina. Desilo se. Samo sam bacao sam sredo. Jer znaš u kojem krugu si najbrže izašao? Mislim da je bio 38. 38. Ali moguće da je 7. Ali inače, ja sam u svojoj zadnjoj opuštenoj partiji pobedio moju sestru. Pa to je baš divno. Da. I nikada mi nije dao revanš. Nikada. Najbolje otiću penziju posle pobjede. Kao pobjednik otiću penziju. Više ne bi. Znači, nema više aparata, je ugašeno. Nema, večera sam ga ja zapravo otvorila. Vasićim dečkom sa naočarima. Da, i pobedila sam. Ti su posljednje pobedila ovdje? Jesam. E, bravo, često to. Dobro, idem i malo. E, a ti šta bi ti rekao? Šta bi ja rekao? Dobre, nema života. Ti si ovo nešto na K23 nešto kao filozofiraj, šta pa? Pa da. Vidao sam te kao. E, uživo se malo rečiti, imaš da ne igra u televiziji. Dobro, trajemo, ja mlaci. Iskustvo. A biće, ne? Biće. Ima vremena. Jeste vas dvoje u braku? Venčani baš. Dobro. Ajde onda molim vas jedan poljubac za kraj. Pošto je ovde zabranjeno ljubav, ali ajde za večer. Ajde jedan poljubac za kraj. Ajde sad. Čovjek kraj. Nemojte da zovem Miru sad da vas natjera da se poljubi. Ajde, evo, tri. Ajde, tri, četiri, sad. Ajde. A ustima ne možu ovdje. Ono što je zabranjeno. Ne, ovo što je zabranjeno, to sad. To što je zabranjeno, ajde. Ajde, stvar. Neće otići dok se ne podijeli. Ajde. Ajde odmah. Tri, četiri, sad. Imate neku poruku za Miru, za kraj? Želim joj sve najbolje. Pošto je ovo definitivno zadnje večer, ili imaš sad neku poruku za... Za? Za kraj. Za koga? Pa za Gazdaricu. Ej, za goste! Za goste! Šta sad da rade bivši goste? Neka sede kući, neka plaću. A za Gazdaricu? A za Miru? Miri sve najbolje u životu. Sa ili bez kobre. I da brzo nauči nemački. I da brzo nauči nemački. I da dobro proda zvučnike. Dobro, hvala. Žeka, ti si ovdje igra i pikada, ili da? Ja mislim da ovo mesto ne treba da zagine, da umre i mislim da treba da živi. A mislim da će živjeti jako dugo. U srcima gosti. A verujem da će se naći neko ko će nastaviti ovaj put. Ja to želim u svem srcu. Hvala vam. Hvala. Idemo dalje. Ja ću komentar napraviti.
Nema reprize, nema reprize. Nije to, ne znam, poljubac. Nema dva puta na karnjaka. Ne, bit će poljubca posle, nego sad sam mislio da spitam. Pozdrav. E, super. Evo, još ovdje sam slušao metal. Pravi, pravi metal. Čekaj da uvočamo stomak. Nego da pitamo, ovaj kao bivši, odnosno igrač Pikada ovdje se bio čest gost, pa se sećaš nešto, neke uspomene u vezi Pikada? Uspomene? Pa uglavnom sam svaku gubio. Aj, molim ti ispričaj onaj događaj kad ste se kladili ti i Mira. Ajde to za ostalo. Čekaj, šta? Za svaki gol piće. Da? Svaki čekaj, podsjeti me. Koliko je bilo piće? Koliko si piće platio? Pet komada, ja mislim. Pet komada. Da. Da, Mirin je, igrali smo na golove i Mirini su dobili 5-1, da. Da. Samo pet piće sam platio. Da. A Mira meni ono jedno nije platila. Pa. Jo, vi prince slavu. School out. Ne znam, ne gledam. Ne gledam i ja. Evo sam ovo slika sa... Ajde sad. Ajde, osmeh, Miro, osmeh. Hvala. E sad uspada. Ajde, treća sreća, jebe. Ovo mi je ekran. Evo ovako, malo samo još. Ajde, poljubac. Papa i Čeri. Ajde. Ne možete zato što su se poljubili, sad ne možete. To će gazdariti. To će Miro da vam da. Čekaj, šarker! E
sad će ti biti zabrano, ne ulazim. Od sutra već se zabrano. Oca je bilo stavio sam na sutra. Zdravo, Stupane. Šta da ti kažeš? Zdravo. Evo, ruke, čekaj sam. Rukovanje. E, pošto je ovdje inače bilo zabranjeno ljubljenje, možete vas dvojice jedan lep pogled. Ajde, jedan za kraj. Jedan lep pogled za kraj. Dobro, evo, sad će oni da vam pokažu. Sad će oni da pokažu. Ajde, ajde pokažite kako treba. Danas si življavci. Ajde, Veronici. Ajde. Ajde, jedan. Ajde, stvarno. Lijepora. Čekaj da vas uključim. To su snimali. Sad je dosta. Super, super. Hvala. Bravo, eto. Lutički gitaristi u Kobri. I basista ima isto, basista. Da, ne može dobiti. Muzičara uvek bilo. Evo je tako teški reči, ispašće ti ovaj. Jamara. Ajde, dobro, ništa pozivam. A bag mali je. Simon, ti si Rade Luka Obre, evo, ili imaš nešto uspomene da mi kažeš? Neko lepo iskustvo, čega se sećaš? Nemoj me stipa, ne smijem, nemoj, boli me, to ne. Dobro, evo, ovako. E pa kad nećeš lepo, onda nećeš. Dao sam prica, Dani. E, to da snimimo. O, poslednji put. Hvala im za izvite. Uzvore da se uvek povećati. Bilo mi je zadovoljstvo. Gde ti je brat? Počeo kući da spava. Nije da mu izdržao. Savladale ga emocije. Tako je. Već spava da ne bi patio. Uglavnom, mi znamo ovde kako je, ali pošto vi svratite kod tetke na ručak, kako kuva ručak, je li dobro kuvari se? Super kuva ručak. Šta vam pripremi? Pa zna jako fine pljeskevice da pravi krompir na 100 načina. E, krompir sam čuo da je jako dobro. Testo kuva malo tvrdo, ali nema veze. Dobro, ti si glumica, što se skrije? Čemu to? Kad si glumica, ne te skrije. Pa je tome da treba da se ljube. Ali ja se ljubimo, mjau, mjau. Eto. Eto, hvala ti, Brni. Hvala, još da sam tako zgodila. Jeste. Zdravo, Igore. E, hvala ti za piće, pito me tvoj konobar Vlada. Šta ću da popim na tvoj račun večeras i hvala ti na piće. Da će, evo počelo je snimanje. Molim ću da kažeš kao kolega, vlasnik takođe jednog ugostiteljskog objekta. Je li imaš neku poruku za koleginicu Miru? Da li imaš nešto da kažeš Miru? Treba da se nastavi kolega.
To je moja jedina poruka. Jako viel Glück im Deutschland, Mira. Du bist die Beste. Ja, ja. Und die Picado ist die Beste. Ja sam zato hteo vas da snimim, da ne bude ovde da su izazove samo neke pijandore, nego i lepe devojke. Lepe devojke. Ti veruš da sam ja 4 sata u jednoj kafani bila na jednom pivu? 4 sata! Siroče. Ja sam jedno siroče. Ne Čekaj u čunu, utrdim kako plati. Evo, da snimam plaćanje. Znam od prilike. Znam bilo i sade. I ona je samo jedna. Ja znam da se nešto da se nešto da se nešto da se nešto da se uradi. Svi smo napred šest. Ranje jedno se plati. Šta kad? Šest. Sedam. Zbog kamer. Da dajte kamermanu i paksuš. Nemoj pred kamerama. Subotičanin sam ja sada, od 3. maja. Pa se vratio i... Ja se vratio i ti je ideš, mislim, to je to. Miro, možeš da pozdraviš. Čao, čujemo se. Miro, čujemo se, može puno sreće. Čujemo se, može. Ti si tu još, mislim. Da snim si ovo, osjećam za šanku, da. Evo, to je taj jedan od gostiju koji je... A ne, nemoj sad, stani tamo Sara da vas snimim lepo. Da vas snimim lepo, aj stani tamo. Ne, stani tamo. Stani, evo, kao da me nema, da vas uspomenu snimim. Nek' što mi priča, što mi je to ne može. Eto. Evo ovako, evo. Evo ovako, evo. Sve, bez etiskata. Ovo je onaj. Zbog ovakvi. Moram da vas pitam sad, kako ste izdržali ove godine kad je Osis dođe za šankom da bude sa ove strane? Ne znam sad. 3 mjesec godine. Nije bilo lako sad. Ali sve u svemu. Ja sam sad. Sa mojim gostima je čota. Joj, još jedan Mira izbacila. Samo još jedan. Pa šta, jednom te već izbacila. Pa to stane na prsta jedne ruke, to nije puno. Pa dobro, Miro, vidi, da si ne uzimo, ti su toliko ljudi bacilo da ne potpuno za partner. Ali ona ne uvozio izbacila. Da, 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 i ja se najviše iznervirao, ja rekao... Oči, zustavljaj. Ovo kad? Ja rekao da mi je Lela iz Maje. Ajde kad, a da to, dobro to neću, to neću, ajde to neću. Neću, nije. Ne, pa vas ne. Thank you.
Možda nazdravite jednom za kraj. E, to su ti momci. To su ti dobri momci koji su ovde naučili igrati pikada. Da. Bravo, bravo, super. Imate nešto da kažete gazdarici ovako, za uspomenu? Snimam. Dobro, onda ajde. Čekaj, snimaš ili snimaš? Snimam, snimam. Zvuk koji ste imali. Pa ako želite da kada. Živa, dajte nam po jednu kriglazu. Bravo, bravo. Koristo ljubi. Da te pitam, u kojem krugu si najbrže izašao ovde? Najmanje. U petom krugu. Petom krugu, stvarno. 14 strelić. Je, da, to bih rekao, do sada. Gospodin Tešić ne ispita, u kojem se krugu najbrže? Tešić, Tešić, krugu. Ja sam ovde naučio da igram ti kao. Aha. Pa je bilo 14. Isto to mora. 14 strelić. Izašao si stvarno? Da. Isto je petom. Otkrivo mi se greška jednom prilikom. Svaki čas. Pa sam uvorio sigurno rekord gospodine Loketa. Svaki čas. Dobra, ajde, neću da sad silimo. Imam na K23 televiziji. Da, da. Imam i toko što. Biće za uspomenu sad. Ajde ga pitke u nekome. E, moram da kažem ovako, iako se ja ne vidim, čuće se glas. Ja sam uspeo ovde, igrajući pikadu, ovom gospodinu da ubacim u džep strelicu, a stavio iza mene. Ne se sećaš, Bani? Stavio se iza mene, bacio se strelicu i upala ti u džep. Ali u zadnji. Da, ne, u ovaj ti negde je upala. Ja mislim tu upala. U kojim? Ne, ali upala ti u džep, ne znam da se sećaš. Ne znam, još i dan danas evo ti pizu. Ne znam da se sećaš, a ja se sećam da sam ti ubacio u džep. Stavio se iza mene. I trvnuo sam ruku. Odbilo mi se od prsta. Iza, ja se stavio iza. Vi samo statiste, zapravo stikli. U džepu. Ili u prednjem, ali u džepu ti je bilo. A da, ne. On je baš, pa tu kažem, on je bio glavni, ono kao što je bio tvoj džepu. Stikli na kromat. Igli smo mi sa Mirom, onda ako se ne varam, nas troje. Nas troje smo igli, Mira ti i ja smo igrali. Mira ti. A to je posebna igra koja je izmišljena, verovatno. Sad i postoji, ja tako? Sve. Pa da je tako. Ovde smo izmislili. Da, ovde ste izmislili. Bacili sve se u džep. Dobro, eto. Da spitam za još jedan poljubac za kraj. Da, još jedna stvar. Ja. Jedino mi smo igrali Šanga i niko više. Tako je, da. A to je zanimljivo igra. Ne znam šta je, to je, meni je to dosta. Hoće biti još jedan poljubac za kraj. Ajde. Sa flašom može, e, ja. Ne, dobro. Ja odmah idem. Dobro, evo vidimo kako se pije pivo. Hvala. Pozdrav! E, pa inače, vas dvojica su se ovde isprijateljili, ili tako? Pa, drugo... Manje više. Manje više, ali ja sam tu staro sedio. Ne, možda vas je Mira isprijateljila zapravo, ne? Ne, možda reći. Nasta nas je isprijateljilo. Šta? Muzika? A, kobra. Kobra nas je sve isprijateljilo. Jedino, normalno nas. Da, da, da. Draga, deco! Da, Mariko, da te pitam, ali si naučio nešto od dvoje kao da metal muziku i ti sad slušaš ili kao? Pa, naučio sam mnogo o metal muzici, da. Ali još uvek nisam obožavatelj. Bravo, bravo, evo, ovo je najbolje što si rekao, svaki čas. Sveće nedelje, vidite nas ispred. Ne, ovo si sjajno. Ja idem na Montenegro, pa sam 12. maja. Evo, ima ti smajmo.
pa kao nešto više. Da. Evo, rekli Balaš da će doći da se bori u ponedeljak i da ne radi Kobra. Da. Pa što onda popiti? Pa to su najverniji onda sam. I opet sam otišao i opet sam zapasnio. Dobro, i Sali isto jedan najverniji. Balaš, ajde reci šta ćeš u ponedeljak da radiš. Evo, da snimimo. Dolaziš, ajde reci, ajde. Neće da kažem, dobro. Ne možda ništa da kažem. A možeš na mađarsku? Da ćeš doći sa devojkama. Nećeš, dobro. Ček da pitam Vlada Rusić, on ima nešto čutlji. E, da pitam gospodina Rusića, pošto ti si jedan od ovde sigurno sa najdužim stažom koji je dolazi. Pa, a od ovih prisutnih, mislim. Od prisutnih. Jedan, ja sam prisutnih. Pa dobro, jedan od vas dvojica je... Da. Evo da te pitam, Vlado, kad si ti, ako se sećaš, postao gost u Kobri, koji godina? Baš malo čas sam pokušao da se setim. Da. I to sam nešao. Ja mislim da je negde 2000 ili 2001. godina. Pa dobro, znači ima priličan broj. Nisi pre, čovjek? Ne, pre nisam. A Neša? Pa prvi put sam bio u Kobri, dok sam išao u srednju školu. A srednju školu sam završio 89. Znači pre to. Znači ne dugo nakon otvara. Ne gost. Dobro. Negde 91. druge postajem stalni gost Kobre i to je to. Znači, sigurno sa najdužim stažom od ovih prisutnika. Da, od ovde prisutnih, da. E, možeš ti da onda da kažeš koji su neki od tih starih gosti u koji, nažalost, nisu prisutni? Koji se sećaš ljudi koji su dolazili ovdje? Koji su duže od mene, pa da, naravno. Mislim, ono redovni stari gosti koji, nažalost, večeras nisu ovdje, ali čine uspomenu. Koji večeras nisu ovdje i koji, nažalost, više nisu među nama. Ima i to. Prvo pomenuo Kosku, Gorana Prčića. Svakako, da. Koji je, ono, ja mislim, gost bio od prvog. Da? Ne znam. Bio je Sosa, na primjer, ili tako. Bili su Dragan. Bio je Moka, je gost. Moka. Branko Crv. Jest. Dragan Milosav. Jest. Ne znam. Profa. Ljubiša. Svakako, da. Profa. Marinko. Jest. A od ženskih nekih, reće se, valjda su dolazile i one. Ženski? Pa bilo je i devojak. Bilo, pa tu su Vesna, Verđa. One su najstalnije. Da. Najstalnije, najredovnije. A od Konobarica se sećaš? Ili... Od Konobarica? Pa dobro, i one su bile Konobarice. To su i one. Da, pored njih, evo da spomenemo i Draganu koja je bila Konobarica. Jeste. Pa, Ana Mariju. Ali najlegendarnija Konobarica u Kobri je ipak Mir. Bravo, evo sad ćemo da snimati. To je to i gazdrice i konobarice. Upravo sam mu spomenuo kad su oni... Spomenuo sam mu kad su oni Ana imali svirku ovde, to je bio lepo. Poslednji odlazak, tamo pogoršava situaciju. Tako fini kulturni gosti, pa gde to ima? Kulturni gosti. Tišo. Evo. Tišo. E, čekaj, učiš.
Pa to je, evo. Čekaj da se stikao sa njim. Dižemo sidro miro. Nema potrebe da posipate vodu za nama, stvarno. Slika. Evo, čekaj, aparat uzim da slikam. Ajde, još jedan. Ovo je gospodin će vas slikati. I u doma vojske nekadašnjem, ono. Tako. Tome sam ti duboko zahvalan. Da, 30 godina. Ja ne bih znao da neki moji gosti misli da bih gledali već su bili ovdje 86. Znači, oni tako kažu. Da. Ja mislim da je 86. sam našla pa mi ide. Ali, znaš, kažu, to nikao danas, moraš to, sada. Ono, sad je sastav inspekcija, otačemo ono što. Ali ovdje je bilo mnogo borač. I nama se nije žurilo polako. Ćao Miša, čao. Čao. Maka ću ti tamo. Eto. To što vidiš i osviš. Ćao ljudi. Ćao. Ne, ona zna nemački, zna italijanski, ona govori... Pet jezika, tako da. Ovo se pohvali. Malo, sve dokumentovalo, svakako. Pa ćemo vidjeti posle ko je rekao, šta je rekao. Vidit ćemo. I sve platio i možda platio. Možda napravimo neku blagu ovaj. Sad je ostalo gostiju za 2, 4, 6. Pravi gosti koji su ostali. Na prstima jedne ruke, otprilike. Najlojalni. Stipane, pravi gosti, lojalni. Yes. Pozdrav.
23, haj. 23. Opet. Tu je oprema još uvek. Tu je oprema još. Igor Štucer. Šta se vidite? Šta se tu dešava? Šta se tu dešava? Čarolija. Čarolija u Kobri. Zvori Igore. Hvala Miro. Znači preuzim. Prvo šećer. I on će prestati da štuca. Ne smiješ prekidati, ti odjednom popisati. Hladna mu je voda. E tako, sad će prestati. Nemoj da štucaš. Nema štucaš. Nema više štucaš. Nema zadržava dah. Nema. To je to. To je to. To se zna, ko zna, zna, ko ne zna i ne treba da zna. Ćao. Pakuješ aparaturu. Njeg balašu. Štedi bateriju, snimit ćeš kad budem izlazio. Dobro. Ja mi je u taj tomo bilo. Dobar dan, pa. Mi. Pa mi roj tamo nas pričava. Ja sam da rajte kad te izlazio. Ne? Jo, isto kratko. Jo, isto kratko. Mođe mi igat sad. Jo, lako dođe. Ćao. Ćao, treba da izlazio. Sidro. Ajde. Ajde. Sve najbolje, Nešo. Ozim Natašu. Hvala. Tađi. Ćao. Vidimo se. Ćao. Ti se vidimo u nekom drugom filmu. No da. Rekom Boris Tadić. Vidimo se, Nešo. Ćao. Ćao. Pozdrav. Pozdrav. Ćao ljudi. Se pokudimo. I sad će ovdje pobram. Neko se sjeti da mi uzme dvarač koji je star. E, to je gost. Za 30 godina drugi otvarač. Yeah. To je rvite tamo. Mesto koje jako volim. DNK i šta je se reći? Mene ne znam da je DNK. Ovo je mesto, ome se je bavo. A, ja sam sva. Pustio suzu tamo. Ovo je jedno mesto da sam se osjetio dobro gotovo. Jedna. I jedna gazdarica koja je zapamtila moje ime, na razliku od ostalih. Dobro, oprašava se. Dobra pesma. Ajde, vidimo smo. E, čekaj, šta si ide? Ne, on... Čekaj, ne kažeš šta. Ajde. Možda šulja iz koje sam pio krok. Joj. A nije oprana. Nije oprana. Ili ne može. Ona, iz koje si pio krok. To, da. Evo, izvoli. Čak i suva oprana. Čak i joj, hvala vam mnogo. Čak i suva. Lepo uspomena, stvarno. Hvala, zaista, znači. Ali možda prvo što sam bio grob, znači to bavimo večeras. Da se slikamo ispred. Ajde. Kad završi zamotavanje cigare. Da? Da se svi slikamo ispred Kobre. A kako ćemo se svi slikati? Neko ću platiti. Slikat ću se ja. Ajde. To ti je posao. Na cigaru. Jesi uzao sve? Ajde. Matori, vidimo se. Pozdrav Miro, srećno! Hvala, Šori, hvala. Ajde, snimam vas kako idete tamo u daljinu. Može? A ja ne mogu ići u daljinu, tamo mi je bicikla. A mi na koju stranu idete tamo? Pa, ja idemo. Ja svakog ići, onda malo moram otključat bicikla. Dobro, ajde onda. Pauziraj. Stanite ispred vrata. Čekaj da otključam bicikla. Treba naći ključ, gde mi je ključ? Zadnji kadar, kako odlazite? Može? Ajde. Bečari. Bečari. Dobro. Hiro. Stipane. E, hvala. Ćao.
bit će, nadam se, lepih komentara, našao mi je, nadam se, pa ću ne za koplju, pa ću zalepiti na spolje, znaš šta ovako da znam. Genijalno. Ja sam sigurno, mislim, ovo ne znam. Gde ću sigurno se jebati, ono, koji, koji idem do kobri, ko? Kao uvijek. To nije ono baš. Znaš, ovaj balaž, doći će tu da kupiće veliki da pljeva i steši sve kobri. Totalno, da. Znaš, ja ću doći, kaži ti kada. Ima da se okupljamo ovdje. Svi ono, voli, znaš. Da. One, kak se zove ome? Pa docer to, ne znam to ne piše. Ne, ono, kada ono nosiš nešto, kako se zove? Pljoska. Pljoske, ja ću pljoske. Da. Pljoske. Da, skoro. Pa da. Imamo tu mjesto gdje da sedim. Da, šta god bilo, ono, mislimo. Ugotko na ovo se Da. Šta popiti? Znate da sam žedan, nestala mi je čaša, ja sam sad žedan. Ali bi da platim. Nema kaši mi dođe. Mislim nešto što bi naručio. Neću da vas zezam, ali htio sam da kažem, može jedna kafa, dobro šalim. Neće kafa. Evo, ovo je Stipano, ovo je Stipano. Onda još jednu malu kolu, mislim ovo je nešto. Ovo snima sada? Snimao sam se sad sveće da trebalo da sada da bi se vidio. Izvini Igore, što sam se približio. Evo Stipan Polu. Od skoro 15 sati što sam svašta snimao na karticu, ostalo mi još 5 minuta. Tako da je stvarno kraj. U baterije. Srpoče, stvarno ste dočekali jutra. Prvo ga često imam prazni hrani. Još mene gosti kaže, do pet ima da radite, kada nisi se sredio ta pašnja, što do pet i evo vidite. Pa da. Ali uopšte, evo, evo, bilo je baš ono, baš... Valjda nešto ono... Pa ljudi su tamo, znaju, mislim, ono... Pa puno sam dobila dva kutije energije, pa uzavljala ono lepe energije, pa... A i različno su normalno, mislim, se plavio, svako... Sve je lepo. Dobro što je tijelo slikanje i to, da, baš... Ona isklita za ovaj turnira, kad smo vladi evo osvojili, ono, bez sendiča. Pa kad smo ono kao, kako je ono... Evo ste pica! Ja imam ti slika, ono, znači... Legendar. Vama ovdje snim na DVD, da imate dostupno, a ako nešto, kad biste pogledali, kažete da se izbaci ili odmah možete reći ono što se snima dole ili WC, da tako nešto skratim. WC si snimao? Snimio sam i žensko. Da, nisam ono, ulazio pa da snimam šolju, ali da se snimam i lavabu, da se vidio. Ne, samo da ti kažem da sam Dražan, da sam dopisivao sa Dražan u Švajcarsku. Da. I kažem, Stipan je pravio snima kuće, da zapisi danas. I ako ja kažem, vidim da je nešto okej, stavljam na YouTube. Da, staviš na YouTube. Da. Ali gdje ću staviti na YouTube kad ovdje nemamo na internet? Dobro, šali se. Šali se, staviš na YouTube. I kažem, kaže Dražan, odlična ideja.
Jo, jedna čekaj, zavisi mi da čekaj. Stavit ću na YouTube, šalio sam se da nemam više interneta. Dobro si poske, sve je super, baš. Onda skratit ću to nešto što mislim da je ovo smetalo, a ovo sve je ostalo. Ono što ipak znaš da ti je haus. Naša kod celi dve, ja, iz tipa dve nedije nosim, pa nosim, pa je haus, pa a dobro, to je normalno, pa mislim, vama se zuspomeno da snimi i dole, kao to je to, pa, evo, ne to ne mora biti na YouTube. Sad vidi, ne znam zašto ovo čuvam. Ovo sam našao neke vrkove, znači, čuvam takve gluposti, ne znam šta čuvam, čuvam, a nered je, ali, da, baš. Možda im koliko mi je ostalo, mislim da je već kraj snimanja. Dva minuta, ne mogu da veram. E, sad ću da isključim. Kobra voli sve ljude. Sviš kad sam ti donao tu sliku? Da. So. Evo Igor, evo Igor i ja. Da, evo, to da. Mom te snimi da je jutro. Snimi da je jutro. Ajde idemo ovamo tu gde je nebo. Pa da. Pa da, Miro, jutro, jutro je. Jutro je. Jutro je. Vidi se da je plavo nebo. Brzo zaključajte, nemam više baterije, gotovo mi je. Čekaj. Gotova baterija, nemam više da vas snijem još par sekundi samo. Čekaj. Evo ga. Crveno mi se upalilo, evo, gotovo. Mada ja još ne znam da je gotovo, ali... Ni ja ne znam. Ni mi ne znamo. Jutro je vozdo vidu.